It's not about fun. It's about the truth. Pre par nedelja ili mjeseci, nebitno, jedan religiozni fanatik na YouTube-u je postavio famozno pitanje koje je naravno nazvao nemoguće pitanje za ateiste. Ja sam mu odgovorio kratko i posle sam taj video obrisao jer mi se nije svideo, a i odlučio sam da se ne bakćem sa budalom, iskreno. Međutim, pre par dana se to isto pitanje pojavilo na našem forumu. Imam neki osjećaj da će kreacionisti često koristiti ovo pitanje, pa rekao da ga odgovorim časkom. A pitanje je, kako znaš da je tvoj ateizam tačan? E sad, pored toga što je ovo pitanje glupo i nelogično, ono također pokazuje ili neobrazovanje, tačnije neznanje, povodom značenja reči ateista i ateizam, ili pokazuje bezobrazluk i pokvarenost od strane osobe koja to pitanje postavlja, u smislu da pokušava, ta osoba pokušava namerno da predstavi pogrešno značenje reči ateizam i ateista, samim tim postavlja ovako pitanje i onda pokušava da dalje progura tu laž, tu pogrešnu definiciju ateizma i ateista. Kao što rekao, pitanje je veoma glupo, zato što ateizam ne postavlja nikakvu tvrdnju. Ateisti ne tvrde ništa. Prema tome, nešto što nije tvrdnja ne može da bude netačno ili tačno. Ateizam je milioniti put odbijanje tvrdnje da postoji bilo kakav bog usled nedostatka ni najmanjih dokaza za postojanje istog. Znači, ništa više od toga. To je kao da nekom dođe i kaže, imam kutiju i unutra je milion dolara. Da li ćete mu poverovati? Ako mu poverujete i ako mu ne poverujete, to vaše verovanje ili neverovanje ne može da bude netačno ili tačno. Vaša tvrdnja, ne, unutra nemaš milion dolara, može da bude tačna ili netačna. Ali vaše odbijanje da poverujete, ne, jer to nije tvrdnja. To je ono što mnogi ljudi stalno mešaju. Ako ja njemu kažem ne verujem da je unutra milion dolara, to nije isto kao da kažem ne, tvrdim da unutra nije milion dolara. To su dve različite stvari. Jedno je tvrdnja, a drugo je jednostavno odbijanje neke tvrdnje. Mogu da ostanem neutralan. Mogu da kažem ne znam. Možda jeste, možda nije. Ne verujem da jeste. Skrećem se teme, nebitno. Kao i ovom primjeru, ateizam ne može da bude netačan ili tačan. Može samo da bude osnovan ili neosnovan. A, s obzirom da ne postoji ni najmanji dokaz, najmanji, za postojanje bilo čega nadprirodnog, kamoli nekakvog boga, onda je ateizam veoma osnovan, usred nedostatka dokaza. To je sve. Hvala. Rational arguments don't usually work on religious people. Otherwise, there would be no religious people.